Dragane, evo čitam novosti, a i u drugim novinama glavna vest je da su uhapšeni dve zaposlene na TV i direktor Direct Media na reklamama oštetili RTS za 688 miliona sekunde koje je navodno neosnovano dobio Direct prodavao svojim klijentima Dragan Đilas. Stefanović, ministar policije, novac građana završio u privatnim džepovima. I sad, evo, sve novine objavljuju da su ljudi uhapšeni zbog navodne pljačke RTS-a preko Đilasove marketinške agencije, a niko ne javlja, to su ti naše vesti, da su ljudi odmah pušteni na slobodi, da se sa slobode brane, znači nije pritvor 30 dana, što se često dešava, nego su pušteni na slobodi i ispada da je hapšenje izvedeno samo zbog medije, pošto je direktor Direct Media, koji je optužen za tu, da je najodgovorniji za pljačku, pušten na slobodi. I onda, pošto su ga pustili na slobodi, kreće hajka, kaže Ana Brnabić, gostujući na TV Pinku, a gde će biti, ona je rekla da je žao joj je što Đilas podmeta od ruke, pa ne može istraga da se vodi protiv njega, odnosno da su drugi potpisivali ugovore, a da je on uzimao pare. Pazi, i on kaže, Đilas utiče, i dala izjavu, Đilas utiče na sudstvo i na odluke koje trebaju biti donete, mislim. Utiče kao opozicioni prvak koji ima stranka, čija stranka ima samo odbornika u gradu Beogradu, on utiče na sudstvo i utiču, a ministar policije koji izjavljuje da je u pitanju velika pljačka i da je RTS oštećen za 688 miliona i da moraju odgovorni da snose posledicu, ne utiče. Zašto? Ja ne ulazim u to, možda i stvarno bila pljačka. Ne ulazim. Znamo svi, ne samo od kad su bili, nazovimo, žuti na vlasti, nego za vreme Slobodana Miloševića, kako su se postavile reklame na javnom servisu. To se i dan danas radi. I kako se pljačke rade preko javnih preduzeća, a i kao i javnih servisa, kao što je RTS. Ali, da se napravi ovakva hajka protiv jednog čoveka, ovo je skandal, ne zato što je Đilas, jer sutra može protiv mene i tebe. Znači, uzme, uhapsite, onda te pusti na slobodu, ali to nigde se ne vidi. To moraš ono da čitaš među redovima ili odeš na Srbin Info ili N1, tako nekim medijima, pa pročitaš. Ili posle nekih 24 časa, tako reći, dođe na Pink televiziji premijerka. Pazi, premijerka dolazi zbog toga. Ne dolazi neki pripadnik organa, znači kao najveći predstavnik izvršne vlasti, a ne sudske. Dođe i komentariše šta se dešava. Što je po meni isto ogromno skandal. Ja razumem, čak neko dođe iz tužilaštva i objasni šta se radilo. I onda kaže, krivo joj je otprilike što ne može da bude uhapšen neki opozicioni lider, jer ona smatra da je on stoji iza svega toga i da je podmetao druge za potpise ugovora. Možda je istina. Ali imaš ti bre dokaze koje imaš, što nisi dala kao premijer to dala nadležnim organima. Ovo je klasično, ako se sećaš ono iz istorije, lov na veštice. Proglasiš nekog vešticom i onda kreneš lov. To su radili nacisti, komunisti posle 45. Ljudi, ja ne branim ovde Đilasa da neko ne... Nemam pojma, možda je krao, možda nije. Možda čovek je izjavio na konferenciji za štampu da uopšte nije kriv, da ga hapsi zbog političkih stvari, i da će se pokazati i traži suđenje, odnosno da se istraga do kraja sprovede i da će se pokazati da nije kriv. Ne ulazi. Neka to sudski organi ure. Ali ti ne možeš kao predsednik izvršne vlasti. Prvo, ja bi zabranio, da li se slažu sa mnom, da jedan predsednik izvršne vlasti ima pravo da komentariše bilo kakvu odluku postupak tužilaštva i sudstva i sve ostalo bez dok ne donese se konačno rešenje, odnosno ako se nema duboka sumnja da je prekršen zakon.
Pa... I znaš, ovako ispadne da oni izvršna vlast usmerava sudsku vlast šta da čini. Sutra dan, baš da, me briga, ja u smislu ono sad žile se da branim, da opet sad se ja kao peglan da pravim. Ne želim, nego hoću da zaštitim tebe, sebe. Jednog dana će početi hajku protiv nas jer smo kritični prema opoziciji. Ili prema bilo kome drugome, običnom čoveku koji, na primjer, štrajkuje ili digao glas zbog neke nepravde. Napravit će takvu hajku. Mislim, ovo stvarno prelazi sve mere ne ukusa, nego prelazi sve mere dozvoljenog. I samo zbog ovakvih stvari, ova vlast ne bi trebala više da... Ovakvim, ovim ljudima treba zabraniti da se bave političkim radom. Nemaju meru, nemaju osjećaj. I nadam se da će Srbija uspeti u narednom periodu da se izbori, bez obzira ko je političar, da radi, da imamo političara koji će raditi u skladu sa zakonom. Koji neće da... Ne znam, stvarno sam ono, a ljut sam da na taj način neko, predstavnik izvršne vlasti, komentariše rad tužilaštva i sve ostalo. Neka radi, neka hapse, ako ja kažem, neka hapse svakog, da li je opozicija vlast, to me ne zanima. Ali pusti ljudi sudsku vlast da radi sudsku vlast, kao što izvršna vlast treba je pustiti da radi svoj posao u okviru. Onim okvirima koji su propisani zakonom. Kakav je tvoj komentar na sve ovo? Pa, znaš šta, moj neki utisak, pošto ne mogu da uđem, ne mogu da uđem u sve detalje ovog, ali otprilike kako to vidim, načelno. Mislim da u ovoj zemlji ima neverovatno mnogo propusta, da je prilično sve truo i da se stvari posmatraju ad hoc. To vidim iz oblasti kojima se bavim. Prosto, mislim, kako ljudi postaju predsednici upravnih odbora već duže vremena raznih naučnih organizacija, kako se postavljaju, znači oni se postavljaju od vlade i neke druge stvari. Gde god hoćeš možeš da vidiš nepravilnosti. Ali šta se onda radi? Ako neko se usprotivi režimu i smeta, onda se prema njime primenjuje zakon ili se on primenjuje još drastičnije. Pojednostavljeno, kao što se sviraju penali protiv naših klubova u međunarodnim takmičenjima. Recimo, kad je Zvezda igrala, ne znam, ovde sa ovim Kopenhagenom, u nekoliko minuta je pri kraju utakmice dosuđen penal za goste koji je mogao da odredi ukupan dvomeč. A onda već u sljedećoj akciji se ne svira u najmanju ruku slična situacija penal za Zvezdu. Kad to možeš da vidiš, recimo, za neke druge klubove? Ja se sjećam kad je Zvezda igrala sa Realom ovde 4-2, vodili smo 4-1 nekoliko minuta pre kraja i sudija je bio svirao penal za Real, oni promaše penal i on ponovo svira penal za Real. I oni ga najzadaju, smanje 4-2 i tako dalje. Znači, šta sam uzeo primjer? Dakle, jednostavno ta, uslovno rečeno, pravda se selektivno se koristi. Dakle, u zemlji u kojoj imaš nepravilnosti koliko hoćeš, ako je neko u opoziciji prema režimu, onda prema njemu se primenjuju vrlo rigorozne mere, u najmanju ruku preterano pristrasne prema njemu. Recimo, najveću jednu opšte pravilo koje javnost ne zna. Gotovo je nemoguće da se dobiju finansijska sredstva od domaćih ekonomskih aktera, biznismena, ljudi koji se rade u privredi, u maloj privredi, za opozicione grupe, jer će im natovariti tržišne inspekcije, pritiske režima. I zato bi ljudi trebali da shvate zašto je u mojoj koncepciji toliko bitno da samo dijaspora srpska može da da pare. Samo ona može da da pare. I sad se postavlja pitanje kako uopšte ljudi u postojećoj opoziciji žive. Ako je tačno, a jeste ovo što navodim. Pa, ako su već velike stranke, parlamentarne, dobijaju pare, jer su parlamentarne stranke. Ja koliko znam, mislim da Dveri dobijaju, mislim da mi je rekao neko iz vrha Dveri, oko 20.000 evra koje im mesečno dolaze, što su parlamentarna stranka od države. I to je najveći deo investiranja za te siromašne organizacije. Ove koje dobijaju pro NATO, one dobijaju od Amerikanaca direktno pare. Javno je poznato da Rusija
koja ima simpatije za takozvanu patriotsku, antiglobalističke organizacije, ne daje pare i ne meša se u unutrašnji politički život Srbije, slično i Kina, dok sa druge strane Amerikanci i Englezi stvaraju političke organizacije, finansiraju, upravljaju medijima i tako dalje. Znači, ko je protiv ove zemlje dobija pare, utisak u medijima od direktno stranaca, stranih nevladinih organizacija, kao posebna stavka, malo suptilnija, a ova prva znači da dobiju direktno pare. Treće, dobijaju sredstva od samog režima, na najrazličitije načine dobijaju sredstva. Mislim, tako da je ovo jedna neravnopravna borba i ja ne sumnjam da, evo, izašlo je i u nekim drugim novinama, ovaj slučaj o kojem pričaš, ne sumnjam da je Đilas u pritisku i opozicija upravo zato što je opozicija. A i sa druge strane, ne sumnjam da su možda negde povredili zakon, pa se onda to naduvava i stavlja pod lupu. Ali, kažem, ne znam, nisam ispitao, evo, čitam i uzdržavam se od konačnog... Kažem te, evo, ja ne znam, zato što nije moj posao da znam. Ja sam za to samo da sudski organi mogu da rade i da niko im ne komentariše od strane izvršne vlasti, čak i ni od strane opozicije, njihov rad. Mm-hmm. U tom smislu. Da niko... Pustite ljudi da ra... A izvršna vlast je tu da kontroliše samo da li se to radi po zakonu ili nije. Kažu, ok, Đilas ima pare, vršit će pritisak na rad izvršnih organa. Ok, imaš sumnju. Radi predistražne radnje, kontroliši to. Vidiš li da je tako nešto? Uhvati ga i onda izađi u javnost. Uhvaćen je taj i taj čovjek je dao tom sudi ili tužioce pare za to i to. Gotova stvar. To je najnovije. A ne ovako je. Govorim to, ljudi nisu svesni. Znaš, jel, kao to je Đilas i pola ljudi ga možda mrze i pola ga ljudi, ono, ne znam, pošto, otkud znam, nije važno. Crno-beli sveti u principu. I sad misle, a, njega su ocrnili, neće mene. Ma ne, istorija je pokazala. Prvo se takvi ocrne politički protivnici najveći, a onda se sve spusti na najniži deo. S tim što ti krupne zverke sve na kraju najmanje i prođu loše. Plate, izvuku se, imaju i zaleđene. Ali kad taj proces stvaranje veštica, što se lov veštica, krene, najviše na kraju ispašta običan svet, obične ljudi. I ovo je i taj recept kad vidim, ovo kad vidim šta se radi na većem nivou, mislim na republičkom nivou, radit će onda i lokalne kabedahije na nižem nivou.